mjestima. Kao pa da nije dovoljno ono nafilovao lokalitetima u Beogradu. Ovo je užasno, Maši, niko ne može da objasni da treba priča u mikrofon i da treba se okrene ka kameri. Ovo je nepodnošljivo. Za znaš ti koji... Vrlo je važno da vam ovo kažem i sad sam digao ruke. Ali zato što Maša kad se okrene ovako, onda je jež, a kad se okrene ovako, onda je šuma. I to kad jeste, ti, da. I onda kad ti postavi šumu, onda ona sme da priča, kad ti postavi jež, onda jež gleda, oh ne, ja pričam. Oh ne, ja sam jež. Ja sam jež. Tako da okay, taj moment. Dobro, razumem. Evo. Maša nije podcasterka. Dobro, što idemo dalje. Što nisam podcasterka, bre? Ko će da skupi ovde view-ove, bre? Maša, spomeni PayPal. Da, PayPal, Patreon, idite račun. Na tekući račun, idite ispod videa, vam je sve ono kao za bilo šta, kao za bilo koju blogerku, kao za Zoranah, tako imate i za njih isto, uplatite. To, da, normalno i njima treba podrška, nisu oni ono, vidite koliki su, ko će to da radi? Šta se događa? Da te vi koliko mi pomija pojedemo za jedan dan. Pomija? Je li ko zna šta je pomija? Apsolutno. Šta je pomija? Zdravo ljudi, dobrodošli u novi književni Malibu. Wow. Potrebno je vreme da se navikne čovjek da bude ko Galib Nikačević. Ali, ili nosim moje slušalice samo zato što mi se slažu uz džemper. Ste razmišljali o tome? Lepe su. Lepo je. Lep sam. Sve u svemu, okupili smo se ovde u prepoznatljiva ekipa koja govori o Košmarniku i postoji neki plan i turneja za sledećih godinu dana, govorimo isključivo i samo o ovome. Ovo je pobednički krug. Nakon, nakon što smo ušli u širi krug za Ninovu nagradu, to je dovoljan povod da govorimo, jel da? Da, sada nekako imitiramo još veću slavu. Prosto, imam osjećaj da ako damo utisak da smo poznatiji nego što jesmo, da će drugi poverovati. Ja sam postavio pitanje. Hoće li? E, imate li odgovor na pitanje koje sam postavio u Ninovom specijalu? Znaš, ako kažemo da je Živko moralni pobednik, da li je moguće? Da li je moguće da zvuči jadnije pobednik? Nego to? Da. Da li je moguće biti moralni pobednik i pobednik u isto vreme? Ili je moralni pobednik uvek po definiciji gubitnik u nekom takmičenju? Svega. Svega. I da li želiš da budeš moralni pobednik ili si želeo da budeš pobednik? I to je najvažnije pitanje za sam početak razgovora o Živkovom romanu Košmarnik. Posle intra, posle prvog intra, posle drugog intra, posle ovog uvoda, ja mislim da se nikad nisam osjećao manje kao pobednik bilo čemu. Verovatno čak i ono tipa na fudbalu kad sam branio i primao golove i oni mi se smejala sva deca. Mislim da se Živko nisam... ne može sada znači topla porodična priča. To apsolutno, si radi u romanu. Da, i ova epizoda, epizoda bukvalno postoji u romanu gde on priča o tome kako i zbog čega primao golove. Vidi se ko je čitao. Jesi ti pisao ne? Pogovor? Ne? Pogovarač. Da. Pogovornik. Ne mogu s vama te fore iz romana u stvari. Ne. Treba nove fore. Treba nove fore. Mislim, da zabavljaj publiku. Kako je Karakaš, došao, znači ispričao novi roman kod Galeba, bukvalno. Bukvalno, sreća mi ne nedostaje priča o tome kako sam ispao jadan u detinjstvu. Tako da, da. Sve o svemu, ajde da malo ubrzamo priču, pošto ćemo daviti dosta. Nije loše da ljudima objasniš zašto nisi učestvovao u Ninovom specijalu. Meni nije bilo jasno. Da. Ti si navodno učestvovao u trci za Ninovu nagradu. Ja sam učestvovao... I ja navodno sam... si bio preširok za uži krug. U suštini, da, ja sam generalno preširok, ali mislim da sam bio... Ne, ja sam bio član žirija. I morao sam da se izuzmem zbog toga što nisam smatrao da je objektivno da ja onda govorim u bukvalistima. Eto, to je prosto smataš bilo... i sebi objektivnim kritičarom? Ne. Možemo li objektivno govoriti? Možemo se truditi, ali u nekim trenucima mislim da treba biti sam sa sobom iskren i čist i reći ne mogu u ovoj situaciji da budem objektivan i to je bila situacija ovogodišnjih ovih nagrada, dodeljivanja, izlaska različitih dela i ja sam bio siguran da ako se pojavim da neću moći da stojim za svake iza skoro svake reči koje bih izgovorio i mislio sam da je negde prirodno da se izuzmem ove godine iz generalnog suda. Svaki put kad bih pomislio, nisam verovao do kraja sebi, svom mišljenju, a neko sam ipak ko dolazi iz sveta knjižne kritike, radi na institutu, ima sve to ko što je prošao i objektivnost je nešto ka čemu se trudim da težem. Eto. To je neki moj odgovor koji te neće zadovoljiti. Pa svakam, ja samo, mislim, da. U toj sceni zapravo vidim masku kako sprema taj video i Živka koji kod kuće jede jafu. I to na neki način to. To je sve.
To je sve, tako to definiše naš odnos. Tako je bilo, Maš. Da, ti si stvari prevela ovo što sam ja rekao na istinu. Pa da, kao ti si imao dramu, da li ćeš objektivno, neobjektivno, u principu tu je Jafa odradila. Apsolutno, svaki put kad zamišljam Živka, na bilo koji način, na uvijek je hrana prisutna. Da, da. To duže nešto masnije, manje slatkiša. Ne, čekaj. Ne, to si Jafa... Ali da. Jafa ide Maša, znači, uz odbijanje, a da sam prisad učestvujem, onda bi bilo nešto drugo. Ne, možemo li reći da je Živkova knjiga Jafa? Ne možemo, ne idemo znači, ne, u glupe metafore o knjizi. To ljudi uvek uradimo. Apsolutno, i to treba da uradimo. Da, ova knjiga je kao Jafa koja biti. Vam ispada iz ruke. To je na Blurbu, čekaj, to je se... bilo pisala Desanka Maksimović. Da, vraćamo se na temu, a ne znam koja nam je tema, jer ovo bi trebalo da bude i predstavljanje knjige i govor povodom knjige i, ne znam, književna kritika koju bi trebalo predstavljamo Maša i ja i u urednički smislu, ugao. U nekom smislu ne možemo biti jači nego što jesmo. Ne možemo. Možemo da probamo, možemo da ali ne možemo mi sad biti objektivni. Znači, mi ćemo vam dati sve što mi mislimo o ovoj knjizi. Sve što smo radili na ovoj knjizi. Svi. Najviše Živko koji je toliko vremena proveo s tom Jafom, razmišljajući o svom detinjstvu. I nekako sad nakon svega toga mislim, ako vam nije dovoljno, nije vam dovoljno. Ako vam treba objektivno mišljenje, treba vam. Čitajte, pljujte, razmišljajte o tom. Ne znam. Da, Živko je rekao da adresirate sve negativne kritike na njegovu adresu i da će vrlo rado da demonstrira kako on nije taj sujetni tip, ali možemo da pričamo i o nekim opštim utiscima i možda i prvim utiscima i prvim redakcijama knjige Košmarnik, kako je to sve izgledalo, tako da tu će nam biti i tvoja, Maša, pomoć potrebna. Maša Tomanović je ovde u svojstvu drugara, u svojstvu kritičara i kritičarke. I Maša pre svega. I Maša pre svega. Uvijek je Maša pre svega. I u svojstvu urednice u izdavačkoj kući Dharma Books, koja je priredila ovu knjigu, ona se naplatila pošteno sa Živkom, tako da svakako u, kao podtekst svakog pitanja koje upućujem je kao koliko mrziš Živka, ono od 1 do 10 zbog rada na ovoj knjizi, zato što znam kroz šta ste prošli oboje, tako da svaka vam čas, ja za početak da vas ohrabim da ste napravili sjajan posao, jer znam kako izgledao prvi rukopis. Zvuča ti normalno dok ovo govoriš, ne? Ne, Maša, nemoj da ga mineš. Okay, nemoj, samo prije, samo prije kad ga hvali. Ali stvarno, ljudi, pre svega ovo je bila zbirka priča i verovali li ne, uopšte ne iz nekih komercijalnih, tržišnih razloga je pretvorena u roman, nego zato što je nekoliko nas, a naročito urednica ovde pored mene, osetila da ta knjiga ima malo drugačiji karakter i drugačiju emotivnu snagu u jednom delu, u jednom ciklusu i prosto taj ciklus bi pojao ostale. Čekaj, sad ću objasniti zašto sam ja mislila da je to roman. Aha. Ne, apsolutno je teško polako biti moderatora, ne reći. Počne mi postavljati pitanje. Tako da. Ivane. Volio bih da, Živko, prvo ti kažeš s kojom idejom si započeo čitav proces, šta je za tebe Košmarnik bio na početku i šta je postao na kraju, a Maša bi bilo dobro da nam kaže kako je kakav je njen bio utisak kada je dobila prvi rukopis i kako je došlo do ove knjige koju ljudi imaju prilike da pročitaju, kupe, ima link će biti u descriptionu, tako da, eto. Da, počelo je iz gomile tih snova koje sam sanjao više puta posle očeve smrti, iz tih nekih snova koje sam zapisivao i kao i donosio njemu da čita dok je on još bio živ, i postala ta jedna ideja da bih mogao napisati nešto o snovima, ali posle njegove smrti to je toliko bilo učestalo i u nekom trenutku sam osetio da vrlo brzo da možda to treba da počnem da zapisujem i možda da bi mi to pomoglo i sa te terapeutske strane, ali ja sam stvarno tipa 2 godine posle toga sanjao njega skoro svakodnevno ili skoro svake druge noći i dosta mi je dobro pomoglo mi ono onako najjednostavnije rečeno terapeutski da zapisujem i da to pravim i onda sam odbacio tu jednu sterilnu ideju te zbirke snova koji bi bili iz različiti prizori grada, onda imao sam ideje ljudi koji sanjaju, koji su različite zanimanja ili snovi ljubavnika ili tako, i sve to iščistilo taj osjećaj tih očevih snova da ih tako nazovem, i onda je nastala je ta zbirka priča koju sam ja zamislio da ima 3 ciklusa, i onda je od tih starih, od te jedne stare očeve ideje ostala je kao da bude i ta slikarka i njeni snovi i da oni budu neko ispunjenje
tog zadatka koji mi on ostavio, da napišem knjigu i da napišem nešto za nas, nešto što smo oni ja u stvari planirali dosta, dosta dugo, ali nikad nisam o sebi razmišljao kao romanopiscu, iako sam dolazio na Orfiste. Mislio sam doći će roman, ali roman treba da bude neka hronika, treba da bude nešto što će imati 500 strana, što će doći, što će biti presek društva, što će biti Tolstojevski i slično. I ovaj, i pošao sam od te ideje i onda mislim da sam dobio sugestije nevezane, mislim da nisu ljudi bili u konspiraciji kada su mi rekli da to liči na roman, naročito taj prvi deo o ocu i snovima posle njegove smrti, i celina je postajala sve čvršća i taj haos koji je došao sa slikama i svime time što je meni dolazilo u snove i neki moj pokušaj da savladam možda i patetiku i težinu pisanje toga, mislim da forma romane to je odgovarala više nego forma zbirke priča. Je li ovo roman u stihu, Maša? Šta je roman u stihu? Pa, znači, kad je meni Živko poslao prvi put i kad smo uopšte nešto razmišljali o toj saradnji, onda sam ja, evo sad i dalje imam ovaj zvanični, pomalo dosadni ton, ali neka, ljudi sa strane, njima je ovo zanimljivo, oni ne znaju kakvi smo zaista. Čuli su te šta si rekla o Jafi, Mašo, to je to. Znaju da, ok, s Jafom sam završila. Uvela si sebe u razgovor. Da, uvela se, da. Pa, znači, kad je on to poslao, ja sam to čitala i shvatila sam da nemam osjećaj zbirke priče zato što previše priče komuniciraju, to jest te kao epizode sa različitim naslovima, previše objašnjavaju jedna drugu. I da ti tek tokom, nakon što ih pročitaš nekoliko, uopšte shvataš šta je problem romana. Ja kad sam ga prvi put čitala, doživjela sam ga kao roman zato što sve vreme postoji taj centralni problem, to jest taj centralni odnos. I na primjer kada se čita prva priča koja je dolazak u kuću baki deke, odnosno svoju prosto kuću na selu koja je sada zapuštena i zaboravljena, i dalje se ne sluti sasvim tema i onda polako se ulazi u nju. I nekako sam imala osjećaj, mislim, možda je to kao malo previše jednostavno ili praktično, ali kod zbirke priča sam uvijek imala osjećaj možeš da upadneš negde, pročitaš priču i to je to. Pročitaš drugu priču 10 strana kasnije i to je to. I kao, ti ne moraš pročiti sve. Ali ovdje ti uopšte nemaš osjećaj šta je to dok ne čitaš sve tako kako ide jedno za drugim. One nisu razdvojene. I zato je meni to bio roman. I zato sam onda kad sam krenula da pričam dalje sa Živkom bila kao, ali meni je ovo roman, hajde da na ovome nekako i mislimo kao romanu. S tim čudnim poglavljima i tim fragmentima, ali o romanu. Jer mora da se čita, zato što se upravo putem toka shvata svaki element pojedinačno. Ako nema tog toka, nije uopšte jasno šta se dešava. Uglavnom zato. Ok, ja sam imao neki sličan utisak i bio sam iznenađen koliko je izbačeno. Ja sam pomislio da ti neki delovi koji se ne tiču očevik snova, kako si ih ti imenovao, da mogu da se uključe i da budu kao integralni deo celine, a da ovo ipak bude dovoljno jako emotivno. Međutim, iščistio se tekst dosta, mislim da ste uradili dobar potez, a tu se dotačenjemo još jedne tačke koju sam mislio ćemo kasnije, kad si Živko pomenuo već, postoji taj drugi ciklus, znači jedan je posvećen ocu, a drugi se nekako održa u formi dve ili tri priče, koji je, koliko sam razumeo, tebi bio važan zato što je to obećanje ocu, da ćeš napisati na izazni način priču koju ti on rekao, zar ne? Pa, ja sam želeo da izbegnem taj, ono što je došlo, što me povuklo. Mene pisanje ove knjige nekako progutala me ta priča o ocu, jer je moja ideja uvek bila da napišem nešto drugo, nešto što neće biti toliko lično. Pisao sam više iz trećeg lica, bežao od subjektivnosti, ali toliko me taj osjećaj pojao i onda sam želeo istovremeno da postoji nešto od toga, napisati priču o nekome drugome ko nisi ti, ispuniti tu neku njegovu želju. Ali tu nije bilo toliko te emotivne snage, bilo je velike ljubavi prema tom delu. Ja sam zaista radio na tih 15 strana
koje su ostale u knjizi mnogo, mnogo više nego na 70% drugog teksta. I ako je ako je Košmarnik imao osam nekih verzija, po mom brojenju osam, da. Ovo, ako ima osam nekih verzija, ta ideja o Mari je verovatno imao desetak. I pre nego što sam tebi poslao treba i posle. Treba konačno da kažemo, da, ono, to su ti neki dramovi. Dva drama. Tako da. Je to izgleda. To. Dram i kako se, tako da, ali je... Si na kraju zadovoljan. Ajde, konačno, mislim, ne, šta ali da ne čuvam ovo pitanje za kraj. Da. Ima li nešto što ti je naročito žao, što si izbacio, a ono, ne veruješ do kraja. Ajde, Živko, da je to reci, bio... reci Živko. Misliš da je moglo da ostane, ali si ipak poverovao Maši. O, pa. Što je Maša jako ubedljiva, ono, ima ja, argumente čak i kad nije u pravu. Maša apsolutno je neko s kime sam ja želeo. Meni je završetak ove knjige ispunjenje mnogih tih nekih snova, jedan je bio da to sarađujem te nisam pegao. Sa... E, sad će biti taj lik. Ovaj, ne budi taj pisac. Lik. Da zahvali se svoje porodice. Zahvalim se prvo mom učitelju, Milanu Miriću. I pozdravljam ga, njega i njegovu košulju i nauljenu frizuricu, slike iz 96. I on je htio da bude pilot, moj učitelj. I odustaje od toga. Znači, sad okay. Radi ove fore iz romana. Što ne ovo mogu katu. Da, vraćamo se na dakle, odgovor na pitanje. Srećan sam i ja sam zadovoljan. Taj osjećaj kad sam i vidio da knjiga izašla iz štampe, ja sam stvarno ona, i zaplakao sam se i mnogo sam siguran. To sam siguran. Ja moram da te skrenem sa patetike, izvinite, ali pitanje je bilo da li si zadovoljan poslednjom redakcijom? Da. I da li postoji nešto što smatraš da je moglo da ostane? A to da, jer me vredi pred kamerom, razumiješ? Ja apsolutno mislim da je moglo je da ostane. Ja bih možda ostavio onu priču o šumskim linjacima, šumskom to duhu. To želim da čujem. Maša je upokojila šumska bića. Jeste, bilo je ovaj ceo taj jedan deo Rukavac o drvetu i o šumi i bukvalno ko nije to čitao, bilo. Ne zna. Ni, i da. Ne treba da znate, možda da. U kritičkom izdanju. Mnogo je loše. Ali ne. Ali me, taj deo ja je bio malo i onako politički angažovan. Politički angažovan je bilo. Možete zamisliti, Bože, živa. Jeste. Pre svega, ja uopšte ničega niste svesni dok čitate deo. Ako vam je knjiga ovako konfuzna, taj deo, znači nešto, prvo ne shvataš ni šta to priča, neki razni glasovi neartikulisani, pa onda dok ti shvatiš da ima neke veze s nekom šumom, ali to nije ni kao, znaš, kao pramitsko, drevno, šuma, šumski duhovi, ne, nije to. I taj fazon pa smije kao šumsko biće. Pa Maša je bila inspiracija za mnogi od tih glasova šumskih duhova. Izbacila si sebe, Mašo, iz njih. Pa kako i ne bih? Vrlo je važno odmah da ovaj, to nekako lociramo, ko izbacuje, ko... I drugi ko... odgovor svakako jeste da jesam, zadovoljan sam. Da. Zadovoljan sam. Dobro, ja se malo šalio, nije loše da... Šumljen koji mogao ostati, znači, zadovoljan po njegovom mišljenju. Jeste. Ali ono što je super, što je izbačeno i što sam svestan da trebalo se izbaci, su ne, recimo neki moji loši pokušaj poezije i ovaj... I šta još? I, ja sam sam izbacivao neke raznovrsne, na primjer imao sam jedan deo da sam tarot karte ubacivao. To nije došlo ni do jedne verzije, ali je to dobro što sam izbacio. Da, ja sam pričao na promociji. I mnogi promoci. Priče, kao i ta treća cijelina u knjizi koja postoji Košmarnik i u stvari ono što je ostalo iz te prve zbirke priča gde su snovi različitih ljudi. Da. I tu je, pre nego što sam tebi poslao, u toj poslednji nekoj redakciji sam ja izbacio 5-6 priča također. Osjećao se da nemaš svest o kompoziciji do kraja, nego da pisao si ono što si osjećao u tom trenutku da treba, to si zbudžio u neku celinu i kako je Maša ono, pomenula i ja kad sam odgovorio na pitanje koje postavljam, osjećalo se da na emotivnom planu ta priča o ocu vuče celu priču i da je onda antiklimaks prosto. Slažem da posle toga slažem postoji se, jedan pad, a jako je teško... Pitaj mene. E, ali razlog zašto sam pomenuo izbačene delove, da smo pomenuli šumska bića, je i sam naslov knjige Košmarnik, koji, zašto da ne, evo, ono, kad je autor već ovako razgovorio, mislim da je okej da kaže zašto, kako on vidi naslov Košmarnik? Je li od njega krenulo? Ili se on nametnuo tokom pisanja kao važan tebi, ili je bio neki motiv, ili je bio drvo. Pa, naslov je došao relativno brzo, kako je ta zbirka priča počela da beži od te forme kolekcije snova. I kako su očevi snovi počeli da prevladavaju, ja sam vidio da će to biti neka vrsta celine, ozbiljnije, i samo sam razmišljao
to je skup tih snova, tih košmara i došao mi naziv Košmarnik. Negde iz, to sam spomenuo na, preko Vaska Pope i Raskovnika i Konstantinovića i te njihove kolekcije narodnih vukovih umotvorina u stvari. A znaš što je bilo zvučno kad sam bio... Ja na promociji, kad sam razmišljala, ja sam na promociji postavila njemu pitanje to sa tim sufiksom ik, nik, zašto baš tako, zašto košmarnik, mislim kao naziv. A ja sam mislio sanovnik, košmarnik, meni da, je malo to si ti mislio. Meni je bilo, ja sam razmišljala šta se sve završava sa ik, a onda sam shvatila da se mnogo češće završavaju funkcije sa ik. I to je ono što je malo strašno, kao konjanik. Ili kao, kako se zove, onaj koji razvodnik ili nešto slično. I da zato zbog toga ima nešto od neke figure strašne. Nije samo, jer meni je prvo bilo kao mesto, kao golubarnik ili sanovnik koji je kao zbirka snova. Ali također to je i kao osoba, kao košmarnik, kao onaj koji ti dolazi. Baš je nekako strašno i dobro je ispalo s tim, s tom blagom o stvari nekog. Ne bi mi opao na pamet. Volim što Maša ima ova... Volim što je Maša tu. Ova rješenja u koje je ubeđena kao pokozorom, nije očigledno. Ne, nije. Pa, rekao sam baš da mi je palo na pamet. Prestani. Nemojte da se bijete. Nemojte da se bijete makar u ovom snimku. Da. Maša, inače kad se okreneš tako bočno, sad ja već vidim ako samo se vidi žbun tvoja frizura. I žbun u cvete. Da, čisto da znaš. Tako da ako želiš da ljudi gledaju tvoj lepi šumski lik, ako možeš ovako nekako dijagonalno gledaš u nas. Doći ću malo. Sve o svemu. Idemo dalje do već pomenute teške teme. Postavljamo pitanja koja su u nekoj meri bila prisutna i na promociji, ali pošto taj to neće pojaviti u formi snimka, nije loše da pretresemo u ovoj slobodnijoj formi ponovo. Važna tema književnog oblikovanja stvarnog lika. I koliko je to bilo teško, ali ovo me zanima iz zanatskog ugla, koje su ti strategije pomogle da se izboriš sa time da ne možeš, da ne, suštinski ne koristiš nešto iz stvarnosti da bi formirao književnog junaka, nego nekoga bukvalno uvlačiš u knjigu i pokušavaš da ga izgradiš to autentičnije. Evo, početne priče u knjizi, upravo taj odlazak u porodičnu kuću do sela i ta scena druga koja ide paralelna s tim kupanjem sa dečakom i ženom. Ja sam pokušao linearno da ih napišem. Ili ta druga priča gde mi idemo kolima grupno porodično, gde je bio kao deda vozi kola, ostali idu sa nana i otac sede napred sa njim, mi smo pozadi. Ja sam sve to pokušao linearno da napišem na početku, ali nisam mogao. Ne samo zato što mi je bilo teško emotivno, nego nisam znao kako se to završava, kako počinje. Morao sam nekako da razbijem stvar, da ih pristupio toj emociji, morao sam da iseckam, da je... samelje, da napravim gomilu slika, kataloga, zaista 3-4 priče sam probao da 3-4 dela da budu linearni, da se zna šta je, ali nisam tako mogao ništa završiti, da započnem, bilo mi isuviše teško i morao sam da očev lik uključim pre svega preko tih slika koje on nosio sa sobom i njegove uniforme i njegovog dakle fizičkog izgleda, tih tečnosti koje ga prate, tih reči koje ga prate, ali mislim da mi je ne samo forma kataloga nego i uključivanje, nisam znao kako da ga ubacim bez njegovih reči, želao sam da njegove reči budu tu jer to je on bio, on je volao dijalog, razgovor i onda sam neposredno kolažirao i to su meni najdraži, to mi je verovatno i najdraža priča, ta priča gde koja je otac Vav koja sadrži njegov, direktno njegov jezik koja sam ja kolažirao i druga koja sadrži dedinu priču o smrti. Tako da ne možemo bez njih i onda sam morao snimke da koristim i ništa nije bilo ono čvrsto i jasno. Kao da ako pokušaš linearno da ispričaš, izgubit ćeš nešto. A ovako u tom haosu osjećao sam da se sadrži emocije i nešto od toga što su oni zaista bili. Imaš ti komentar kako je tebi delovalo strateški, da li je Živko uspeo da se izbori sa onime što nameće teška tema i što podrazumeva da se lako sklizne u patetiku i sad nije lako reći za tako mesto, ali nije ni lako književno oblikovanje. To me između ostalog zanima i u okviru ovih strategija koje on pomenuo, kataloge. Okej. Meni se činilo da je to tip eksperimentalnog romana koji sve vreme očekuje od čitaoca razumevanje. Dakle, postoji neka vrsta
implicitnog ugovora između pripovedača i čitaoca, da čitaoc samo šiba kroz tekst i kapira šta kapira. Nema veze ako propuštaš, nema veze ako je disperzno, nema veze ako ide jedno pa drugo. Zato što ono što zapravo pripovedač daje tako da čitalac ima taj utisak je to što se on ogoljava prvim licem, često prezentom. U stvari, to je nekako jedno, mislim, to je verovatno intuitivno izveo Živko, nemam pojma, ali kao veliki deo romana je sve vreme u prezentu. I ti kad imaš pripovedanje u prezentu, onaj koji čita, on je tu s tobom. Kao, tako da nema tu vrstu zapitnosti kao šta se sad dešava, gde ovo je otišao. Manje doživlja kao priču, više doživlja kao preneseni raspad u prezentu. I onda je to jedna od stvari koja omogućava da se lakše prati. Što se tiče tih nekih narativnih strategija koje sam ja primetila kako rade tokom romana, mislim, roman je stvarno ispričan na kao, to jest nije ispričan, nego kao on je sastavljen iz različitih tipova tih delova. A ono što je dobro u tome je što sam ja imala osjećaj da svaki od tih delova organski jeste to što jeste. Znači, na primjer, kod dijaloga sa dedom, koje samo u tim tako replikama, znači, Miloševa replika pa dedina replika, dobija se utisak da upravo nekako ta fragmentarnost i ta neka kao novinarski element, kao sad malo pitam u mog dedu, nekako ono što govori o dedi kao liku, da deda mora da se predstavi tako, kao što neprekinuti niz rečenica očevih kojih se sećam je zapravo jedini način na koji ja održavam oca. Znači svaki put ono što je meni kvalitetno je što se ne dobija utisak eksperimenta radi eksperimenta, nego verovatno zato što je on, upravo zato što je probao da napiše linearno, nije išlo, je zato što sam sadržaj traži takvu formu, zato što osjećanje jeste raspad i kada se izražava raspadom je autentično. Nije da je, da je napisao linearan narativ, to ne bi bilo autentično za tu emociju. Eto, prilike tako. Bukvalno posle ovoga ide kat. Pa da, sumirala si i moje iskustvo čitanja, dodao bih možda samo da tako doživljavam i sećanje. Ovo jeste na izvestan način zbirka snova, ali nije dnevnik snova, mnogo je više da, od toga i više nudi i prosto ne možemo ni objektivno govoriti o tome zato što postoje delovi koji faktički nisu snovi. I zato što je to jedna od stvari koja je zanimljiva u vezi čitanja, jer mi sada koji znamo Živka smo znali da on piše zapise svojih snova. Kao, on je donao prvo onu priču kako spavaš, na ofis te pre 100 godina i sad mi smo previše u tom. Ali ne se slagao. Ali ja kad sam stigla sa, znači kad je meni poslao košmar i kad sam krenula da čitam, ja uopšte nisam imala osjećaj kao ja sad čitam nečiji san. Uopšte. I to je fora, što ti onda, na primjer, tebe to vara tako što ti čitaš niz sa tim rečenicama, ti imaš osjećaj da to možda, na primjer, tok svijesti, ali način na koji se ponavljaju događaj i te uvodi u to da je to stvari san. Znači, tebi sama logika sna ti govori da nije stvarnost. Ali, mislim, tu sad smo zakačili malo i taj onirički sloj, više sam htio da podelim utisak da, iako bismo posmatrali kao sećanje, meni koristi se logika sna da bi se prenelo sećanje, meni je to opet, ajde da kažem autentično, da je ta reč to onako sad diskutabilna šta mi smatramo autentičnim, ali šta ne, nego kada svi pokušamo da se prisetimo nekih delova detinjstva. Da. Ono što se meni čini nekako lažnim je kada se to izvodi kao hronika u kojoj se neko seća bukvalno kako je bilo vreme tog dana. Da. A kao ne, ja ne pamtim kako je kad sam dobio najdraži autić kakav je bio dan. Da. Ne pamtim kakav je bio izraz možda bakin, ali pamtim neke konkretne slike, pamtim možda emociju, kako sam se osjećao u tom trenutku i zato mi se dopalo što je kod Živka sve u tome, sve je u slikama i sve je u tom, što sam ja nazvao nekom horderskom ponašanju, gde je samo gomila te stvari u želji da se očeva figura nekako održi, da je vaskrsne još jednom, ono kao poslednji put, i taj neki očaj pripovedački mi je prisutan i dopomisi i odličan je i nosi me. I onda ti predmeti nisu neki ono što zizam, nije mi neki ulipo, nije mi gomilanje stvari koje pokušavaš da očistiš od kao ulogi nekog označitelja, nego svaki nosi sa sobom ogromnu težinu. Da. Zato što se osjeća da je to neki talog, ono, sećanja koji on dubi i kako on kaže u jednom delu, mora se sići do dna. Osjeća se da ovaj tekst uopšte ne ide u širinu, samo ide u dubinu. Da. Osjeća se da se pripovedač u jednom trenutku ne pomera, da je pasivan, da je inertan i da sve što
je kretanje, zapravo je prividno kretanje i da samo boli sve više, da je to sve ono... Da, ono što sam ja razmišljala, zašto nema toliko patetičan moment, pošto sam razmišljala kao da li ga nema ili sam ja naviknuta na to kako on piše, ili sam ja u radu izgubila osjećaj za to, baš sam o tome razmišljala dok sam dolazila ovde, ovaj pogrešnim putem. Ali ono što je zanimljivo je da u stvari sam shvatila šta je stvorilo taj, da ne bude... po mom mišlju, pa zato što je on očigledno infantilan. A kada ti priznaš da si ti infantilan, dok se nešto dešava, to nije patetično. Zapravo često su patetični taj tip romana o nečije smrti ili uopšte kao ispovest nečije smrti. Kada je neko kao izreo i svestan, ali kao postoji taj tipski tip oželjevanja, pa se kao malo i potone, pa se vrati, a ovdje kao nema održanja, nema kao te figure, nego kao ti si kao dete, baš je sve jadno kako jeste. I ako se toliko zaroni u to, to nije patetika, jer patetika uvijek ima nešto artificijalno. Ovo nije artificijalno, ovo je samo... Da, kao... i nema one zapitanosti, ona retorska pitanja, ona lažna, da. Zašto se ovo dešava? Kao Živko je dovoljno dete da nekako može. dobro si ovo pojasnila. Si imao nešto da dodaš? Ne. Uzmem okay. Jafu, ovo je taj trenutak. To okej. Okay. Ovo je trenutak kada se uzima Živkova Jafa. Zasluže, ne, Jafa je vaša. Rat je bio bolji. Između ostalog, žanrovski bismo mogli da odredimo, Živko je samo, ima jedan autopoetički trenutak, lirska pesma sa molskim napevima koja je puštena na 0.5 speedom na repeat. Jel funkcioniš? Jel rock? Jel vam dobro? Prvo, Živko, izvini, kako je ovo bezobrazno? Kao prvo, lirska pesma, okej, okay, kao to je poezija. Pa sam molski napravljen, tu si ubacio muziku, a kao u fazonu si djebe mi se. Tako bi asocijativno išlo u glavi, bukvalno kako je lirska pesma, ono sam što pričaš. Puštena, okej, okay, ovo je 0.5 speedom na repeat, tu sve kao malo širiš, kao, znaš ti kako to ide, kao, znaš ti šta je da, repeat, da, pa malo. Se... Oh. Kako tehničko znanje. Kako, bukvalno si se razmetio i tehničkim znanjem. To. Ajde, okay. Kakav je to autoritet kad puni ustima Jafe priča? Ja nemam nikakav problem s egom. Ne, Maša je na šećeru opasna. Da. Vidite kako me hvalila tako da ćemo da je dobila šećer onda. Da, tako da ćemo da je isečemo ovde. Ne, bravo si Maša, totalno se slažem. Mnogo si jaka. A sada citat. Spavaš iz okarut na bok, neskladno izmučen, golog i silnog trbuha, otkrivenih leđa koje zebu. Telo snažno i oteklo nečim nakalemljenim suvišnim. Rukavi zavrnuti, laktovi krupni, nažuljeni, plišano ćebe sa cvjetićima, iskrzano flekao, zgužvanu stranu, čašav izvučen, usta poluotvorene, vilice otkrivaju urađene krupne veštačke zube, praznina u njima ode utisak na izgovorene rečenice na ko zna koju temu. U potrebi da budem uzdržan sa zaključcima, oči zaklopljene, dok ležiš desnica steže daljinski upravljač skiptar sobr kralja. TV si gledao zarad otupljenja i prekidao ga razgovorom, čestim odlascima do WC-a, režanjem, smehom, retko jecanjem. Već smo zakačili priču koja je u osnovi ovog, logike ovog romana, a to su snovi. E sad, ja sam rekao da ovo nije dnevnik snova, zato što podrazumeva između ostalog i gomilo nekih drugih situacija u kojima mi vidimo da tvoj pripovedač zapravo ne sanja, da ili se seća ili da radi nešto što ima veze sa snovima. To mi se na primjer dopao, san jeste važan motiv, pošto i taj pripovedač istražuje snove na internetu, da je pripovedač istražuje, ne znam, paralizu sna, doživljava paralizu sna, lucidno sanja, imamo one lupove koji su sjajno određeni tehnički, da vi imate utisak dok čitate knjigu, u jednom trenutku da, čekaj, ovu stranu sam već pročitao, što je meni bilo zdrava. Imamo delove gde nam se prenose snovi drugih ljudi i to osjećam nekako vrlo fino i diskretno što ti snovi koje pokušavaš da prikupiš ponovo ne daju pripovedaču ono što želi da dobija. To je, ne znam, možda i neku simboliku i neku metaforiku, nešto što će ga odvesti do značenja. A suštinski ne dobija to zato što su oni vrlo kratki, vrlo svedeni, gotovo da nisu snovi u nekom pogledu, načina koji ih prenose. Ali dobija nešto zato što su svi snovi vezani, svi snovi drugih ljudi u sebi imaju motiv smrti. Ne znam da li se to primeti. Ne, okej, okay, ali pričom kao... ne dobijaš priču.
ponovo dobiješ fragment, ponovo jer on pokušava fragment, da... Ali on jeste simbolički vrlo snažan. Kao svi imaju neki svoj vrlo narodan, onako blago dokumentarni element, mislim s dokumentarnim tim prizvukom, ali kao svi imaju priču o smrti. Znači, deda ima iskustvo smrti, baka kao koga vidiš preko, vidim tebe, kao baš su sve... u stvari doživlje i smrti na neki način, tako da jesu, to jeste taj simbol. Nastavi onda u tom ritmu i reci mi koliko je tebi bilo važno za čitanje Košmarnika, zapravo ta logika sna. Pa meni je bila važna... I gde sve osjećaš, mislim, da li je to ono, ako smo već definisali da nije svaka priča za sebe... Više osjećam kao zakoni sna se koriste kako bi se sve ispričalo, jer je u snu čovek nemoćan i dešava mu se bilo šta iz podsvesti. Znači u snu čovek ne bira šta mu se događa, samo mu se niže i nema zakona mesta vremena. Odjednom si u svojoj osnovnoj školi, kao ali tu je tvoja devojka sada kad imaš 30 godina. Znači taj tip miksovanja koji imaš samo u snovima imaš i ovde. A što se tiče toga kako je onda, na primjer kada si pričao o ovome vezano za drugi deo, sad mi je to palo na pamet pa ću da kažem, nema veze. U drugom delu, zapravo u tom delu koji smo mi skraćivali, to jest ja sam ga dosta skratila, Živko je, eto kako je rekao, radio na njemu mnogo više možda čak nego na ovom drugu, taj deo upravo bio težak za održavanje, jer iako se tiče snova nekog drugog, on je iz trećeg lica i nema taj uvlačeći prezent. I onda čovek uopšte dok čita, on ne može tako lako da se nakači, ne vidi šta je taj kao... ovo je toliko retardirano, ali emotivni kapital. Kao nema razloga zašto je tu i zapravo tu se vidi da nije logika sna dovoljna. Vrlo je bitno da onaj ko čita bude uvučen putem tog prvog lica, prezenta i tog osjećaja, ovo je bitno, ja se raspadam. Znači, u trećem delu je to zakazalo i ta logika sna nije bila dovoljna. Tako da, verovatno su te dve stvari u sprezi. Kao, eto. Koliko si se ti trudio da dok pišeš, sve vreme podražavaš tu logiku i koliko te to opteretilo kada si shvatio da zapravo... Koliko ti sanjaš kad živiš, mislim, koliko je tebi život sana, san život. Je život san. I u sanu ti to sanjaš. Da, ne, stvarno me zanima kao u kojoj meri te opteretilo kada si shvatio da zapravo iskustvo očeve smrti i onoga što želiš da iskažeš zapravo prevazilazi san. Jesi bio toga svestan? Slovno reći da jesi. Da, sugestivne pitanje. Da. Meni je tu Margit Jursen, ali njena knjiga Snovi sudbine, bila nešto što je me razbilo i totalno me preokrenulo u tom smislu da ti možeš da imaš nešto što ima tu potku da si zaista to sanjao i da onda možeš svašta da radiš sa time. I ona mi je otvorila taj prostor i oko boje, oko promjena perspektive i kasnije prema tehnici, ali mislim da je meni je bilo važno da da uvežem, da poremetim odnos stvarnosti kako je ja vidim ili doživljavam preko ubacivanja tih momenata koji nisu snovi, a onda snove približavam njima, recimo bolničkim delovima, a bolničke delove snovima, očeve iskaze kako on, da li on sanja ili ne, u toj priči kako spavaš, i onda sam literalno oblikovao mnoge od ovih snova, dorađivao sam ih, neke nisam, neke jesam, ali sam sve vreme osjećao tu jednu strašnu potrebu da napravim od svega tu jednu mešavinu, eto, da bude mešavina, jer meni je, mislim da do kraja nisam uspeo to da dotaknem, ali to mi ostaje velika zagonetka, to je ta višestruka sila u snu koju imamo iz više perspektiva, iz više odnosa boje, materijala kada sanjamo ili lucidno sanjamo ili nešto, i kada god pročitam deluje mi malo suvo, suv literarni prikaz, pokušavao sam da ga koliko god sam mogao natopim na različite načine, jer mislim da je san zaista jedno najveće čudo prosto. Da, ja mislim da sam negde pomenuo da mi je san bio važan i u, kao iskustvo čitaoca, da ti sa nama deliš gotovo svoju podsvest i da i mi moramo tako prosto da pristupimo tom tekstu, da nije dovoljno, da nije ni moguće da čitaš tekst i da sve vreme razmišljaš o nekom semantičnom planu, kao šta si ti pokušao ovde da kažeš, kakva je simbolika ovog, nego da moraš da se prepustiš. Da, mnoge da priče su da te, samo da to. Da te pustiš da te vozi i ti katalozi i taj naboj emotivni. Ono što mi je najvažnije, Maša je to negde načela u priči o eksperimentu, što ovo nije eksperiment radi eksperimenta. Eksperiment je
pomogao da se priča ispriča. Nije se krenulo od eksperimenta nekako, on je bio neophodan da bi ti mogao da savladaš jednu važnu temu i ovaj, emocija je ono što sve vreme nosi. Zato ja nisam ni osetio ovo, zato je meni to roman, zato ovo meni nije zbirka snova, jer sve vreme imaš taj jedan mučan i težak osjećaj i nešto što je takođe Maša na početku pomenula, a ja bih ga nazvao imerzivnim iskustvom, ti sve vreme osjećaš da si tu zbog tog prezenta, da učestvuješ i kao u nekoj igrici, meni ono, tebi da. Vjerojatno to bliže, kada samo pobegne od neke glavne misije, pri, ne znam, junak treba da završi taj, taj task, ne, nego kao ti otkrivaš svet, ili ti ako okrećeš se za sebe i otkrivaš da je, da to je ogroman, ali da je natopljen istim bojama. I to je veliki razlog zašto taj tekst bukvalno on radi, on ti ne priča, on ti radi zato što te uvlači, zato što ti onda tokom tog procesa ti si sve više i više u podsvesti tog čoveka koji ti priča i samim time ti, bukvalno nešto ti se dešava i to je ta pasivnost sanjača i ti kao da ulaziš u san i onda ti na neki način, to je nekako ta kao najtragičnija, makar meni bila kao recepcija element košmarnika koji ima veze sa tim odnosom prema smrt san, smrt oca kao polakano. Kao smrt oca kao tog, znači kao simboličkog poretka, kao onog koje davo osjećaj zakona u životu ili nekog tog prosto kao smisla koda i onda nakon njegove smrti kako se u stvari na neki način dezintegriše taj osjećaj, ne ako to nas... Viče. Ništa neću reći. Ovaj, kako se nakon njegove smrti zapravo ta... Da nema smrti, postoji samo taj košmar koji se nikada ne završava, a kao poenta je zašto se to toliko doživljava, što je dobro po meni u tekstu, je zato što ti ideš sa tim likom kroz sve te stvarnosti koje su tako neuređene i ti nemaš osjećaj kraja, nema kraja, kao taj čovek umire, umro je, nije umro, ti to ne znaš jer nemaš narativnu kao potku i sve vreme si samo voziš u tim krugovima, to je zapravo košmar. To je kao suština. Da, da jeste, baš je iz, i prvo lice je to zapravo da. Donao. Koju sam dobio jeste bila kao da, ali on nije ni umro, otac. Da. To me mene zaista, wow, baš onako, kao taj utisak me skroz razbio kad sam dobio od nekog. Ali zato što ne govori zapravo o roman, mislim da će zvučiti nelopantno, o smrti nego o umiranju. I sve vreme ti kao da, ako bismo na vremenskom planu ovo posmatrali, ovo može da bude i par dana, može da bude i par meseci, ali to. Onih najtegobnijih. Mm. I pokazuje ti ono čega se zapravo svi plaši. Ne pokazujete... trenutak kada odeš, nego da ne odeš na taj način i mučno, i koliko je sve to mučno za sve oko porodice. I pokazuje na neki način tu suštinu te liminalnosti, kada ti ne znaš, nekako je jako dobro to preneto, kada ti ne znaš gde se nešto završava. Da li se to kao već, ako je neko dugo bolestan i kao ti, kada ti u svakom trenutku više ne znaš da li je to živ čovek ili ne. Ti si stalno u to. To je nekako, zato su te priče kao što su kako spavaš ili slično, ili kao ne može da jede, ne može da, gde je užas u procesu kome ti ne znaš kraj, a više se i ne, možda se više toliko i ne bojiš kraja, nego zašto taj proces tako izgleda, što je uvek proces istina, a ne, znaš, niko ti neće doći i reći ti, e, sad će ti otac umreti za dva dana, ti živiš smrt svog oca, kao ne, nema garanta, nema ničega. Da, to je kao. Da, bolest koja pominje da će se to desiti, a ovaj, i živiš svoje vreme taj trenutak, jeste. Nema regulative. Nema je ni u životu, nema je ni u Živkovom romanu. Kapirate kvalitet. Jako je teško biti i ozbiljan i razgovarati s Mašom, zar ne? Ovo je najčudniji... Igramo baš... emotivni roller coaster. Jedan, onako, klizamo se. Jedan klizamo neobičan se, vrlo, ples. Vrlo neobično se klizamo. Ja bih ga nazvao klizanje. Klizanje. Maši je ovo vrlo... umetničko klizanje. Da, ovaj... Da pročitam. Pronašao sam negde... Kaže, za debitantski roman Miloša Živkovića neko je ugurao Margerit Jursenar u klaustrofobičnu kafkinu jazbinu, dva puta je provukao kroz mašinu za mlevenje mesa, a zatim destilo oniričko iskustvo. A ja, to je moj pogovor. Kako je bedan, kaka si, Bože. Kakav si pogovornik. A što je najgore, on je skroman pritom i ne možete mu ništa, jer on stvarno ne neće mnogo, on vam samo pročitaj mali pasus koji ti usam do... To je to. Dovoljno. Zato što to će zatvori priču o uticajima, iako, naravno, ono, kad god
se osjeća bilo kakva klaustrofobija ili ako je bilo šta kafkijanski. Ljudi brisu zapravo. Ako neko ne kaže kafkijanski nešto. Ako je neko ne zamisli pranjica sa onom malom glavom, onako treba ga streljati. Ušima. Treba ga streljati. Dobar je. Da. Žiko, ti ako hoćeš možeš da govoriš o svom literarnom ocu ili ne moraš. Iskreno, ja mislim da ga nadilazi. Ali... Je li to Pavić? Da li je to Pavić? Naravno da je moj... Pozdrav za njega jer on ovo sluša u nekom od svojih snova, a to je svakako tako je reći to rečenica, da li ste mi takav šlagvor, to je naravno Milorad Pavić, čitao sam i našu neoavangardu, ali nije ostavila takav utisak kao taj prvi susret sa hadarskim rečnikom u gimnaziji i uopšte tim odnosom, ne samo prema snu, nego kao ne mora baš sve tako kao što je bilo u ruskom realizmu otprilike, i to je ono, sve sam uvek njega imao u vidu, čak i dok sam pisao i Košmarnik, dolazio mi je, a već sam spomenuo, dolazio mu je, sanjao sam i Pavića, jednom sedima, evo ispričat ću vam san, sedimo profesor Jovan Delić, Pavić i ja u Berlinu i ja imam neku krvavu maramicu u sebi, kako ne, i onda Pavić dolazi i pomaže mi da izvučem tu krvavu maramicu i kaže mi ne priliči to tako jednom piscu. Eto, to je bio jedan od snova kad sam sanjao na studijama, naravno. Ti si ovo Mašu izbacila iz knjige? Ne, to ga nije bilo. Nikad nije bilo u tekstu, možemo da razmislimo da dodamo u kritičkom izdanju. Ne, zato što te delove gde kao ubacujem snove, opisijem imena pisaca, to ne bih. Stvarno je blond. Milorad Bulatović, Milorad Pavić i David Lynch, eto, to je to. I David Lynch, da. Evo, to mi si govorio malo više na promociji koliko je Lynch uticao na tebi, da je možda kao i najveći uticaj izvršio od svih pomenutih ovih autora, što mislim ima smisla. Jeste, to je negde dok sam pisao, bio je taj lep osjećaj, ono kad da je došao možda i prirodnije nego ti književnički uticaj. Mm-hmm. Došao je baš iz podsvesti, iz tih njegovih boja. A mene interesuje, to smo pričali na promociji, ali nismo... Highway ili... A nismo dotakli skroz. Zašto baš Fire Walk With Me od svih citata vezano za ovaj roman? Što je tebi taj citat interesantan uopšte u tvojim piksu? Pa, zato što to je onaj moment, dakle, kada Mike kaže, mislim, da je u bolnici ta scena, kada on izgovara, on je, mislim, više puta se ponavlja, ali u jednoj od tih varijanti Mike taj duh, dobri duh izgovara taj citat, i onda meni je bio neka vrsta lozinke. Kao neka vrsta lozinke, pošto stalno u Twin Peaksu i kod Lynch imamo te prelaske iz jednog u drugi svet i onda ta čudna zadržavanja tih bića u našem svetu koje prave neku distorziju i uništavaju naše poimanje šta je stvarno, šta je moral, šta možemo da očekujemo, i to jedno trenje i onda lozinka prelaska, inkantacija prelaska šamanistička, ja sam tako doživljavao, još kad sam klinac to prvi put čuo, to je mene bilo wow. Pre nego što sam pogledao čitavu seriju, ja sam znao za taj citat i uvek sam ga doživljavao kao to. Sad, pomoću njega čovjek može da se preobrazi u pticu, pomoću njega čovjek može da ode u drugi svet, i znao sam prosto da ga jednog dana moram iskoristiti kad budem napisao prvu knjigu, pa eto, šta god, ono, da ću ga ubaciti. Ja se sećam i kad je Živko rekao će prvu knjigu posvetiti Eriku Cartmanu, ali se to na kraju nije desilo. Pa da je šteta što knjiga nije ispala vesela, radosna, i ta prva koja je bila zanimljena. Dobro, kada smo se dotakli utica i kada si pomenuo sad i Linča, možda nije loše progovoriti o nekim intertekstualnostima, odnosno vrlo eksplicitnim citatima koji se otkrivaju u ovom tekstu i koji postaju i važan motiv, između ostalog i Bora Stanković, pa sad možda ti da malo razjasniš zašto je Bora bio važan za, nisi ga pomenuo kao uticaj koji je izvršio na tebi i na tvoju prozu, nego više. Što ćutiš o Bori, Miloš, reci nešto da. O Bori. Pa, Maša će uzeti javu i pričat će pored mikrofona, ajde. Pa evo, Bora je prosto ono, neko ko... Ja ću se vratiti tom porodičnom iskustvu. On je deo građe, znači on nije uticao na pisanje, on je deo građe, on je deo porodičnog tkiva, porodične legende, onih nekih gotovo molitvi, reči iz Koštane, mitke kao lik s kojim sam ja uvek identifikovao mog oca, a on identifikovao svoju majku. Jeste jedan taj obrazac junaka, heroja, nekoga u koga mi ulazimo, kako postepeno idemo, da bori na mesečina, osjećajnost, odnos prema mladosti, nostalgiji, eto, kako godine prolaze, sve manje, sve više saživljavaš sa tim žalom.
I onda je on je morao ući jer je tu moja porodica, kao neka vrsta gesla su i njegove priče, njegove razmišljanja, njegova Sofka i svi drugi i Koštana. Tako da je on Bora je morao biti tu i eto, najdražiji deo mi je što sam onda tu gimnaziju koju slikarka radi nazvao gimnazije Bora Stanković. Tako da, a možeš ti nešto drugo dopuniti, tu ja bih ostao na tom emotivnom nivou građe. Pa možda bi mogla da dopuniš u okviru prekrajanja citata. Mislim, imamo pa još neke uplive koji su pa u principu, što se tiče citata, ja sam stvarno, znači, mnogo toga ružnog sam uradila. Ali... U životu. Ovde smo samo mi. U ovom tekstu. Slobodno reci. Svima ću vam reći. Ali da, ali što se tiče stvarno citata, ja mislim da sam bila dosta okej. Okay. Zato što sam ja bukvalno Živku dozvolila, prvo meni su se oni svidjeli i svidjeli mi se kako komuniciraju međusobno. Jer je Bora Stanković taj element tog čulnog stradanja koje je zaumno i koje ne može sasvim da se objasni, ne može da se racionalizuje zašto. Zašto nečista krv, šta se događa, što oni moraju svi tako, mislim kao taj element koji je isto bitan i u ovom romanu sa tim čulnim i uopšte Twin Peaks mi isto bio zanimljiv i bilo mi je zanimljivo to što ja stvarno smatram kvalitetom kod Miloša, to je ta neka stvarno organska sloboda korištenja citata, kao ovaj citat je važan za ovo, tap, ide tu, a ne kao ovo mi je tema, šta bi mogao da bude citat i onda kao onaj školski element citata, tako da što se tiče citata nisam nešto mnogo intervenisala, jedino sam izbacivala te neke, a to je bilo u okviru drugog dela, te neke lažne pesme, te slikarke koje su mi stvarno bile nepotrebne. Ja, to je sve. Bile su loše pesme, to je tačno. Da, mogu se složiti sa Mašom da citati nekako organski pripadaju ovaj, tom tekstu i da u okviru tvojeg kolažiranja prosto si uzeo deo Borinog teksta koji si smatrao da pripada i tvojoj porodici i da je ona nekako, da je taj tekst utkan i u porodicu, tako da možda možeš samo da pomeneš i citat koji si izmenio. Da, to je ovaj parafraza Despota Stefana Lazarevića i ono što razumom ne može shvatiti, ljubav prevazilazi u prevodu na savremeni srpski jezik iz slova ljubve. To je još jedna stvar porodičnog nasljeđa i tradicije, nešto što je otac često voleo da se spomene, da se izgovori, da bismo se povezali, da bismo osjetili kako to zvuči, da bismo se zagledali, eto, on je baš voleo to da se izgovori, ali ja sam, i to je jedna od najvažnijih stvari, prosto eto, ja kroz ceo ovaj razgovor osjećam kako me stvarno slama iz te pozicije i knjige i došli iz te potrebe da se kaže nekada da neće stvari biti sve u redu i da neće biti sve okej, i to je dolazilo i sa potrebom da se taj citat okrene naopako u toj tragici, jer možda ono što razumom ne može shvatiti, ljubav ne prevazilazi, ljubav ostaje nemoćna, i to je to pitanje i eto taj strah da se dođe do kraja priče i da se kraj onda izbriše. Ja sam osjetio potrebu da i to izgovorim, jer je to, ono, ide tekst Bore Stankovića, iznad toga je to mesto Despota Stefana bilo to neko geslo, ali... Ono što je meni bilo zanimljivo, na primjer, kad sam stigla do tog citata u tekstu, to što zato što je tekst tako pisan, da je naglašen font, da su naglašeni emotikoni i da postoje ti elementi koji su kao iz kompjuterskih prepiski, to jest iz internet prepiski i slično, znači on na neki način sve vreme alaudira na ono što se dešava sa kodom, a kod je u nekom smislu razum. Znači, ako ti sve vreme imaš taj akcent na tekstu, akcent kao, evo, to je taj emotikon, to je ono što se dešava, a razum ne može da postigne. I onda razum puca, i kao razum puca, a ljubav to ne može da isprati. I onda sam ja osjećala tu dinamiku kroz to što sam ja taj blagu kompjuterski šmek teksta, koji stvarno ne znam da li vi osjećate zbog tih emotikona i svega toga, jer kao to su jedina mesta gde vi vidite emotikone, vidite ih na ekranima, ne vidite ih u knjigama, i sve vreme pomalo aludira na to da se taj tekst samo tako eto ispisuje sa tim znacima, i onda kao to je pokušaj kodiranja koji puca, i to je taj razum koji ne uspeva, kao na neki način, to je bila moja asocijacija kad sam priputila, meni se mnogo svidio taj citat, kao neki strah, kao suštinski strah te knjige. Da, jeste, to je ono što sve vreme doživljavaš sa tom
ja pozicijom i osim nemoći i bukvalno ono, ono beznadni tekst koji vam ne nudi nikakvu utehu, čak i u okviru nečega što je fakt u smislu citata, a on ne, ni tako ne može da postoji jer ti mu ne dozvoljavaš da, da postoji, možda treba adresirati još jednu emociju, a to je bes, koji u, u okviru te tuge i patnje postoji i prisutan je bukvalno i na ivicama teksta, u fuznotama, gde ti ga pre svega adresiraš, odnosno tvoj pripovedač, i ga adresira na VMA, adresira ga bolničarima koji su ljudi sa kompleksom Boga, koji ne mogu da presade glavu. Nemam sada ovaj citate ovde izvučene, ali još jedan važan aspekt svakako tog teksta je da se provlače bolnički zapisi kroz ceo tekst koji nam između ostalog ukazuju na to da košmar nije samo ono što ti sanjaš, košmar je ono što ti živiš svakodnevno i najbolniji delovi su upravo ti kada se mi suočimo sa stvarnošću koja je provučena kroz bolničko iskustvo i pripovedača i njegovog oca. Te slike iz bolnice su me pratile, stvarno toliko toga je došlo samo da mora biti napisano. I koliko god ja neko stalno razmišljao o formi, mnoge stvari su mi bile kao, moraš, jer osjetiš san, a onda se setiš tih nekih prizora iz bolnice i vidiš da ti oni dolaze toliko jako u pisanju da moraju prekinuti. Šta god sam ja želeo, osjetio sam da to mora biti prekinuto, jer ovo drugo što je bilo nepomerljivo i strašno ga vraća na to da ne može da bude ispričano. Nego iznova moram da ponovim te krugove scene iz bolnice, prizor u bolnici, bolnica kao mesto koje jeste prikriven u sebi neki pokušaj rajskog mesta, nešto će nas pomeriti u svet gde ćemo biti vaskrsnuti u nekoj drugoj formi ili nešto, a što opet izneverava očekivanje. Ja sam znao da, da tam te prizore nekako moram uključiti i oni su meni sada baš važni kada im se vraćam, kada sam ponovo pročitao iz ovaj snimak knjigu. Obrađuješ ga finoćom, pozivaš na kolegijalnost, rabiš stare fore, ali sve više bez kontrole očajni. Lice mu je metalik, beli povremeno iz sebe izbacuje glas, nalik na one koji odjekuju železničkim stanicama, bleji na telefonu, briga ga da li mi to vidimo, iznenada se treperi, novo oko ispod obrvi i zapljune nas, čisto da znamo koliko je moćni. Jednog od ovih dana ubiću nožem jednog doktora sa VMA. Treseš nogom, trljaš oči, grebeš, čistiš grlo, kašljaš, izbacuju nešto jače i smislenije što će promeniti tok radnje. Držiš naočar u ruci, čitaš, nos ti je nabijen, otpusne liste, izvešta i upute, teško ćeš pronaći onaj pravi papir. Onda sučeš rukav, tražiš venu na mekom pregibu krupne ruke. Izgledat ćeš sam sebi da vadiš krv. Na stolu bočica, beli uz razvučen grin i brz pogled ka njoj kaže da će biti potrebna transfuzija jagnjića. Više sam teo da naglasim kako je bes prisutan i ne znam koliko si ga bio svestan i koliko si bio svestan te, ajde nazvaću, angažovanosti, odnosno intervencije gde naglašavaš i taj aspekt društvene kritike, jer sve to što se dešava možda se i ne bi dešavalo na taj način da se neke stvari nisu prosto drugačije odigrale. Ja sam te momente besa upravo to stavio na margine ili u fusnotu, pošto se inače teško nosim s negativnim emocijama, besom, imam problem da kažem da nešto nije u redu ili da odreagujem u tako nekoj situaciji, to je deo teksta koji mi je skroz pobegao, koji si ti onda iskopao, kada smo prvi put pričali, ja sam vidio da, i zaista ga nisam promišljao, i zaista me iznenadio, i onda sam se vraćao i opet sam uzeo i opet čitao i osjećao ga. Jako. Meni je bio dragocen zato što imamo epizodu gde se to nasilje u subjektu javlja i na mestima gde ne može, gde on je nemoćan da pomogne ocu, on je nemoćan da se izbori sa institucijama, i onda mu dođe da, i onda sanja kako će da ubije komšiju. Kao tamo gde možda mogu da pokažem to, gde može da eksplodira, gde može se desi pročišćenje, mi to imamo u jednom delu teksta i meni je bilo prosto značajno i dao mi je dodatno na nekoj autentičnosti, barem te emocije, onako kako je ja doživljavam. A postoji jedna malo možda, možda se to sad zvučiti hladno, ali jedna apstraktnija povezanost smisla bolnice i svega toga je u tome što se, mislim, kroz roman mnogo puta vidi otac je lekar
i to je jako bitno. Dodatna otac, ironija. Da je otac lekar i mnogi citati oca su vezani za bolničke savete, medicinske savete, komentare porodici koji deluju mnogo kao da se čovek, ono što u suštini medicina nekad izaziva taj efekat i kod ljudi svakodnevno, da te podsjeća na to da se ti održavaš u životu na neke načine. Znači, uzmi bromazepam, sredi ovo, ne, ako ti pukne jetra, onda mora ovo. Znači, zvuči malo kao mehanika. I otac često ima tu funkciju, on njemu priča bukvalno fizički, znaš, ovo i ovo ti uzrokuje dijabetes, samo nastavi tako i doći ćeš dotle, kao... I onda, kada on konačno dođe u bolnicu, on više nije taj lik koji može da bude mehaničar, znači on bukvalno predaje svoju moć, i onda ta replika, ne mogu da mu presadim glavu, je posebno dobra, ta kao apsurdna medicinska replika, jer kao pokazuje da ti u stvari sve vreme krpiš ljude. Da ti njih faktički krpiš i to izaziva taj užasni košmarni efekat kao, a to je stvarno stvarnost bolnica, da tebe održavaju, da te u tebe ubrizgavaju, stvari da te režu, da si ti kao neki mehanizam koji bukvalno crkava, kao šporet, kao... I da, nekako ta crta se meni više videla kada su u bolnici. Nisam toliko osjećala taj, na primjer, kao angažman, koliko sam osjećala to kao sad nekako kada je to bilo emotivno, sentimentalno, kada je to bio otac kod koga je to bilo povezano i sa nekom emocijom, kao on to razume, on zna te svetove, a ovako se to iskazuje u goloj mehanici, kao kada to više nije otac, to više nije emotivno. To je sada samo kao da li neko zna faktički šta treba da se uradi. Da, i to je onaj prizor kada se vide koliko je meni bilo strašno u životu, ali u tekstu njegove organe na ovom rengenskom snimku. Da, tako to, da ono sklopi i rasklopi. To je to. Ne, apsolutno. Ja sam ovo pokušao kao da ukažem na jedan aspekt teksta u okviru ove emocije koja je prisutna, ali neosporna. Mislim, zašto je knjiga i narandžasta, razmislite i vidjet ćete koje se boje provlače kroz tekst i koja je njihova simbolika. Ne moramo baš da odgovorimo i na svako pitanje, ali važan mi je bilo i taj bolnički aspekt baš zbog naglašene telesnosti o kojoj nismo još dovoljno govorili, a koja je prisutna ne samo u stilu Miloša Živkovića koji je neverovatan sa svim tim hranama i sa svim tim masnim epitetima svime. I svime. Prosto, znači, ja ovaj tekst preliva. U Živkovim pričama, od kako si ga upoznao, šta je sve bilo masno? Znaš, masni kaput, masni sto, masni krevet, masno čelo. Još ćete da je to ono, neko s masnom kosi, masnim rukama koji jede masno. Se znoji, zapadaju mi neke mrve negde. Apsolutno imate takav utisak dok čitate, ali je važno u ovom kontekstu, zato što kada sam rekao da ovaj tekst ne nudi utehu, suštinski je nudi, ali tamo ne biste očekivali, ovdje imamo kovčege božanskog bromazepama i provlače se ti medikamenti vrlo često kao nešto što dodatno naglašava nepouzdanost pripovedača, osim znači logike sna imamo i to uključeno, ali takođe i kao nešto što bi bilo trebalo da bude i substitucija, znači za Boga koga nema. Ovde, pa sad, rekao, eto, komentar autora, ovde više je moj komentar nego što je pitanje, ali sam na dobrom tragu. Mislim da je, ne znam, ja osjećam tu prazninu, prosto ti me sad pitaš i ja osjećam prisustvo Boga u tekstu, osjećam težinu i prazninu, ne mogu ti u rečima formulisati šta i kako sam želeo, osim tog, eto, pokušam ti to prenesti. Okej. Tu je naša dežurna kritičarka Maša Tomanović, koja bi trebalo da mi pomogne da u raspetljavanju ovog odnosa prema telu. Pa, hoćeš ti da započneš pa da ja nastavim? Mogu da probam. Izvolite. Pa ne znam, što se tiče tog kao odnosa prema Bogu, zanimljivo je zato što to ima kao jedna od osnovnih problema uopšte vere. Se vidi u romanu, a to je ako je sve tako intenzivno kako jeste u iskustvu, mora biti da ima nečega. Ali šta je to? Kao nekako roman svojim tempom, svojim tipom stvarnosti, svojom intenzivnošću govori da kao, znaš, nije to stranac, razumeš, nije to kao šta god, kao ovo je možda neka kockica negde kreirana, ne, kao život je vrlo živ. Ali šta s tim, ko to reguli, kao šta je ovo? Nekako u tom smislu osjećam prisustvo Boga, ne osjećam prisustvo nade, ne osjećam prisustvo kao razrešenja ili nečeg takvog, ali kao sam intenzitet emotivnih života govori da ima nekog smisla.
E sad samo što se povremeno načinje kao koliko ko je kao ta neka metafizička postavka, šta je dobro, šta ne. I meni je u tom smislu bilo jako zanimljivo taj prelomni moment u romanu kada on zapravo možda jedini put, ne mogu se setim tačno citata što je baš bez veze, Mirko, znam pola te knjige na pamet. Ali to je interesantno kada on kaže kao otac je mrtav ili kaže umro je ili nešto slično i onda odjednom ide novo poglavlje neka i treba da bude, koje je kao demonsko poglavlje. Gde se u stvari na neki način prolazi zaista kroz kao sve zone iskustva, tako da ako je zlo tako prisutno, ako je nemoć tako kao šta je ovo? Nekako je, u tom smislu, ono postavlja definitivno ta religijska pitanja. Ako ih postavlja, onda su ona nekako tu. Onda je kao i taj sam problem tu, pa mi je Bog u tom smislu tu. Eto, to bi... Aha, vidiš, ja ga nisam osetio do kraja, zato što postoji ono poglavlje gde je demon prisutan, da. Ali je prisutan u tekstu. I onda sam ga osjećao prosto drugačije, jer nijednog trenutka pripovedača ne vidim da se kreće u pravcu metafizike i nečega, kao da ne može ni da pronađe zadovoljenje u tome što će očeva smrt eventualno doneti nešto drugo, večni život, ili da će doneti njemu neku utehu u bilo kom ključu. A ne, nisam mislila u tom smislu, mislila sam Bog kao sistem. Ne, ne, jasno, jasno, jasno. Kao ta naduređenje. Ne, ne pričam to, sad o tome, nego pričam ono, neko se suočava sa takvim strašnim, sa smrću i pokušava da pronađe bilo kakav smisao, pokušava da bi mogao da nastavi dalje. A on sve vreme ostaje u sistemu, sve vreme i on, kao pojedinac, pokušava da preživi u tom sistemu, ne pokušava da ga izigra, da pređe u drugi. Znači, zato mi je i bolnica bila važna. Znači, upravo si to dobro adresirala kao nešto što je da pokušaj da ostane u životu, pokušaj da otac ostane u tekstu, da ostane u sećanju, da se produži trenutak. Znači, zato tu vidim prosto očaj i na kraju onu završnu negaciju, da sad kao pokušavaš neke negacije da izvučeš i da vaskrsneš nešto. Dakle, više pripovedač kao jedan mali bog koji pokušava da iz svega toga, da sve to zadrži i dalje u ovoj stvarnosti koju postaje. Možda pripovedač daje tu neku kao metafizičku ambiciju zato što toliko pokušava sve da uradi. Pa dobiješ taj malo element. Okay, ali i taj to slovo D koje jeste demonsko, ali opet mi je to jedan od najvećih zagonetki koje vučem iz celog svog odnosa prema snovima i svime time što sam sanjao. To je nešto postoji sa nama u snu, prevazilazi nas, moćno je, ne možemo ga do kraja imenovati. I ono ima moć da preuzme telo ili glas ili priču ili stil i nikada ga ne možemo do kraja savladati, ukrotiti i slično. I onda ono jeste demonsko, ali bih samo to relativizao, ne znamo ni koliko ta reč demon to dobro označava to. Da, znači da. To je nešto što, tu silu sam želeo da prosto je osetim. I nadam se da će... Ne, ne, uopšte nisam ni uputio na ovo čitanje, baš kao nešto što postoji u tekstu, kao eto, između ostalo problematično, ali mi je bilo važno da bismo naglasili upravo nešto što sam ja izdvojio u pogovoru smatrajući bitnim, i to smo u više navrata nas troje razgovarali, i ticalo se motiva vode. Sada ja ne bih razvlačio gde se sve voda osjeća i kako je ona između ostalog, gde je ovaj tekst vas vuče, ono kao neka plovidba, kao nekako neki skok u more, i ja to između ostalog pominjem u pogovoru, ali mi je bilo važno da voda može da se čita kao ta jedna nevitalistička snaga, kao mutna voda, kao nešto što otac je veliki plivač, on pokušava da savlada more, ali na kraju otiče. A najvažniji deo tog motiva se upravo tiče na svođenje čoveka na fiziološke radnje i na vodu u njemu, na znoj, na krvi, na mokraću. I to je ono sa čime se, to je ono čime se između ostalog i završava, to su poslednje slike oca i nešto što je mene ono dodatno razbilo, zato što to nema onu snagu kao depatetizacija, kao da ne prelazimo ni u neku metafiziku i u neku apstrakciju, nego nas konstantno vraća na ono, kao, on umire. Da. On umire, on otiče i to se dešava i dešava se pred našim očima, i koliko god mi želeli da pridamo
značaj nekim stvarima, postoji ovo da nas telo uvek demantuje. Ne možemo dalje od njega, kao mi ne možemo, nema tu duša i telo, kao to je telo. To je sve jedno. Odnos prema hrani koju ste malo pre spomenuli i prema telu kao metafori, kao simbolu, nešto što je bilo i u mom ranijem pisanju, kao odnos nešto sa čime se možeš poigrati. Ali meni je bilo lično dosta moćni i strašni osjećaj kada si ti telo, kada si ti građe, kada si ti materija, kada si ti tečnost, kad ti više nisi deo poređenja, nisi deo simbola, nisi deo neke igre, nego ti i tvoji ste čista građa koja otiče, koja odlazi, koja može neko drugi da pojede, koja neko drugi može nešto da mu uradi, i to je došlo toliko bez moje, opet, te strašne stvari, bez te neke svesne intencije da to tako bude, jer ti ne možeš da ne vidiš krv i samo krv i krv, jer krv je krv. Znači, ne mogu je pomeriti u simbolički poredak. Da. Da, da, da. Da, što se tiče, mislim da je mnogo toga postignuto tim tempom. Da je zbog tempa se dobio utisak tečenja, zato što imaš istovremeno tempo i imaš te slike fizičkog i onda dobiješ utisak vode, jer kao ide, samo je tok. I s tim je vezano ovo iz zadnjeg dijela, kao što ću sad citirati, mislim, što na neki način te kao blagi metafizički komentar, mislim, pri kraju romana, to je ovo: uvek postoji samo vreme i ništa drugo nije potrebno, prostor ga prati lenjo poput mačke što je suviše gladna, sledi miris suve hrane. Znači, da se, ako uvek postoji samo vreme i ništa drugo nije potrebno, vreme je ono što teče, prostor ne teče. Tako da tebi u stvari se implicira i to da tebe vreme ograničava u životu. Ti imaš određenu količinu vremena da živiš. Ti imaš određenu količinu prostora. Znači, kao nekako taj osjećaj toka i nabrajanja i mislim, to je prisutna stvar u tradiciji u istoriji književnosti, ti romani koji pokušavaju nabrajanjem i količinom da izvuku od zaborava, otrgnu život time što ćeš ukrasti vreme, to radi Proust, to radi, ne znam, Stern, to radi, da, gomila ljudi, na Tristram Shandy. Stare fore. Da, stare fore, a ovde je to mnogo manje kao, evo, postupak da se zabeleži, a mnogo više prosto nagonski, zato što kao zaista faktički da se zabeleži nekako, kao imate element i onda taj tok se sam po sebi održava. Da. Tako nižeš, mislim. Uvek postoji samo vreme i ništa drugo nije potrebno. Prostor ga prati lenjo poput mačke što isuviša gladna, sledi miris suve hrane. Ljudi su lutkice koje pijeno vreme stavlja na kurac nad zakrpljenom foteljom u noćnim pijenim predstavama komedije Dalarte u staračkom domu. Sanja drveće bez krošnje, reke sa dubokim uvirima, bombardovane zgrade sa pojednim spratom i njima decu sa kriljcima umesto ušiju. Vidi svog učitelja samo da bi ga pomešao sa gazdom prodavnicu koju je krao pa vraćao žvaki u prvom drugom razredu. Vidi pege na babinoj ruci. Profesorka likovno duge plave kose mu se sviđala u osnovnoj. Dugar sa kojim je igrao nekad igrice na Soniju stoji kraj prozora pa se utapa u njega. Ljudi se menjaju. Manje bitni ljudi guraju one više bitne, traže i razmenjuju komade svetla i senki, glasovi lunjaju oko njega nepokretnog, povremeno im se pridruže telesne forme, opšta kakofonija, soba, košnica pod krečenjem, zuri, gori i briše se. Jedne večeri vide nju sa očima punim višanja. Nije se sećao kako se zove i to ga je steglo, preseklo, disanje, imitiralo šlog. Otac sa duksericom, sa trojicom sportista, a jedan je mogao biti skijaš, pustio je ruku da zatvori oči, sada već starijem sinu. Bio je to zajednički uspeh. Smiruje kapke, onda se prebrzo, ponižavajući je brzo, trgao, shvatio da je namerno zadržavao vazduh i da se pretvara pred samim sobom po navici. Sestra menja površinu u kiseljenu mokraću, ne zna da li je kiselije ili slanije tu ili tamo gde je pokvašena bledom kapilarnom krv, i upornim prezrelim baždenjem govana, zavojima koje dere sa njega, sa zmije umotane u mehaničkoj nadi da će postati nova forma, riba, ptica ili biljka. Kako ga je okrenulo da izvuče jastuk, nadao se novoj posteljini, ali to nije izvesno. Zagledao se u sivi zid, puno rupa, mekan, izglačan upornim zurenjem, zid sa nevidljivim prekriženim crtama koje znače dane, kao grofu Monte Cristo, negde u sivilu, i upala kašika za kopanje bega. Zid sa dugačkom izbledalom plavom trakom po sredini koja razdvaja sivo od sivog
i sama gubeći svoj kvalitet osim očima optimiste, a on to već dugo nije bio. Pobednički kadar večnog nemog filma. Nije bilo ni belih, ni crnih slova da kažu da nije kraj. Želeo sam da se odbranim od asocijacija poetizacije pretvaranja organa, mišića, tkiva u voće, dečije materijale i građevinsku masu. Znači, ti bukvalno eksplicitno nam na nekim mestima govoriš šta je ono, šta je bio izazov tebe kao ovaj, autora u tom trenutku, na koji način ti želiš da pristupiš tome i šta ne želiš da se desi. I ovaj, bilo mi prosto čak i simpatično kako se izokreću uloga pripovedača i uloga oca kao junaka, gde otac zapravo postaje urednik prvi teksta, postaje tumač teksta Bore Stankovića, postaje osoba koja ti govori koju priču da napišeš, na koji način da pribegneš, da to bude jasno. Bukvalno nam otac otkriva određene poetičke sklonosti koje ti pokušavaš da ostvariš, iako ne možeš to da budeš dokle, čak ne možeš ni to da budeš. Ne mogu, ja sam to, prosto on meni kaže nemoj da mlatiš praznu slamu, to je ključan citat koji mu je govorio, a ja stalno mlatim slamu, da li nekam praznu. I kao i vidi se to, kao ti ne možeš to, vidi se da ti, vidi se da da Zubjega ne može da bude prosto ovaj pisac kako otac priželjkuje. I sve vreme odbacuje ulogu pisca, dok nam otac u jednom trenutku se prezentuje kao pisac zato što imamo i njegovu pesmu. Ali ono što je mnogo dobro je tu, ovaj, samo se igraš Miloša, samo se igraš proći ti život. Onda Miloš da. Koji piše roman sa emotikonima, sve spojene rečenice. Znači igra, nastavio da se igra, mislim, ne. Da, pa ali zato što ima jedno mesto, kažem, poetizacija je sranje, proticanje vode za onim što odlazi. I to je i poređenje, jer to je sredstvo, hajde ovo sada, što je, da ne bude to, nego da bude nešto drugo sa čime ćemo ga uporediti. Ajde smrt na trenutak da obučem u nešto da ne bi bila smrt. Da ne bi bila strašna. Da ne bi bila strašna, da ne bi bila konačna. I to je to, to je ceo pokušaj. Imamo to, hajde da ga pomerimo, ali će mu se vratiti. Ali opet ga imamo. Hajde da ga pomerimo, pa će mu se vratiti. Nema pomeranja. Materijalna stvarnost, bebo. Lutaš, kao bebo. Tako. Lutaš, bebo. Lutaš, bebo. Samo znači šta je sa lutaš, bebo? Znači kako je Milo Živković, ovaj ovde autor, izvinite, znači sad na ovom ekskursu, kako je definisao, mislim, ja mnogo volim taj citat lutaš, bebo. Sad nam Milo Živković je rekao, to je blaga korekcija. Znači osjeća se nežnost prema osobi kojoj govoriš, ali i korekcija. To, lutaš, to. Pa ja samo tako pokažem, pošaljem Maši poruku, lutaš, bebo. Ono, nije iz čega. Tako, eto. Dobro, eto, ljudi, razumite, ona mi bre izbacila pesme i moju, i sve to, moram neko malo i ja neku blagu korekciju, Mašu, je li tako? Tako je, tako, tako je, Živko, a u ostalom, znači, ja sam sve vreme prčkala ipak po njegove porodične građe, mislite, potpuno bolesna, nismo bili toliko da, blizu. Bukvalno, mislim, svaka ti čast, ono. Nije lako izbacivati delove koji su ti važni, zato što veruješ Maši da je to prosto važno za tekst. Maša je dobri šumski duh. Da, to, mislim, iz profila, ali iz preda sam ješ. Dobro. Ne znam prosto kako da nastavim sad. Možda u pravcu eksperimenta u okviru neke multimedijalnosti ovog teksta. Možemo tako da nazovemo. Spomenute. Da. Pomenuli smo da ovaj... Da, evo, postavim pitanje i onda mu ipak uzmem reč. Kada je započeo ovaj ciklus, čitao sa Košmarikom, kad sam prvi put dobio rukopis, Živko je poslao nešto što je za njega prilično uređeno, jer je on inače čovjek koji živi u haosu. Nazvali smo duo samo zato što on kad vidi haos, on funkcioniše u njemu, a ja pokušavam da ga uredim kako god. Znači, on je ovde apsolutno prisutan kao lik, baš na taj način. A vidite ovo sve ali može, novo... ovo sve, kakva gravitacija, gravitacija ne postoji. Mnogo je dobro okay. I kada radite bilo što drugo, znači radite koricu, nekako mi je, znaš Maša, mnogo mi je nekako sterilno, mnogo mi je sterilno, ajde da roknemo ovo tu. Da ne roknemo. Ajde malo haosa. Da, mora nešto haos. Tako išačeno da postoji. I onda kada sam, ja sam rekao, Živko, kao pišeš o snovima, to mora da bude haos, kao oslobodi se. Sledeća verzija je bila kao WTF.
Šta da mu kažem, oslobodio. To je ta peta verzija. Release the Kraken, to je to. Tako da, u jednom trenutku da je zvera oslobođena i vi to imate. Nemojte se uplašiti, nemojte se truditi da baš sve razumete. Mislim da ćete pronaći svoj ugao u tekstu, ali ovaj tekst sadrži i ilustracije i emotikone. Tu si sarađivao sa Sanjom Marinković, našom koleginicom, a ti bi mogao malo detaljnije da nam pojasniš tu saradnju, zašto je tebi bila važna, kako se desila i zašto si njene ilustracije uništio, kakve su ono distorzije? Eksperiment je, pisao sam, imao sam osjećaj da ne pišem onako kako razmišljam i to je to kombinom, eto, i ćirilice, i latinice, i ubacivanje emotikona, i to mi je sve bilo pred očima i nije to bio tolika svesna želja za eksperimentom kao takvim, koliko neka potreba da zaista pišemo onako kako mislimo ili kako živimo u ovom svetu gde smo vizuelno, gde mimovi su ono pola sediš s drugarom na klupi i prepričavate mimove, ali emotikon kao nešto što ima i suvišak značenja. Recimo, ako kažeš na jednom mjestu dolazim da poljubim oca u glavu posljednji put i onda ubacim emotikon mačke, osjetio sam da ta mačka nosi sa sobom mnogo više od reči mačka. Znači, onako baš egipatsko, taj magijski deo, ima i to emotikon i neko ti daje dodatan komentar koji nije samo reč, znači to može biti 3-4 stvari. Ti možeš osjetiti i dopuniti tog smajlija koji je nekad ironičan ili nešto. Ja sam ih osjećao baš kao potrebu da neko dovrši samu sebi ili rečenicu ili utisak ili nešto, nekako još jedno sredstvo da se zamislimo, da osjetimo crtež i to. Ja sam... Ti pričaš. Započni iz početka priču o saradnji, pa ćeš ti doći da te prekinem na sekund, ti si ovde dao bukvalno uputstvo kako ljudi da čitaju emotikone, da se ne zbude da to nisu rebusi gde svaka sličica ima jedan vrlo jasan pojam koji je tvoja intencija. Intencija autora, dakle, daješ neku slobodu prilikom tog čitanja, ali to može i malo i da zbuni. Neki sam prepoznao i bili su mi simpatični, ali neki su me potpuno odveli na neku levu stranu. Ne znam kakav je tvoj utisak, Maš, o emotikonima. Pa meni su ti emotikoni bili kao te neke usputne asocijacije, gomilanje znakova, lični neki, kao lični mali podsjetnici koji su tu da budu tako polu razumevani, polu ne, ali da takođe nekako naglase količinu koja se negde sa strane krije. I kao što sam već jednom rekla, ali ćemo morati da katujemo, znači ne morate da, znači Košmarnik nije tu da ga razumete, nije tu da ga u celini ispratite, nije tu ni da ga dekodirate, on je tu samo da uživate. To je to. Ali ne znam da li sam imala snage ovaj drugi put. Ali mislim, meni je to s emotikonima bilo zanimljivo zbog te neodredive snage simbola. Da ti kada staviš samo simbol mačke, ti vodiš na 100 strana, ali tebe malo ta nedovršena rečenica opet usmerava. E sada možda sam ja kao čitalac, dobro, i kao urednik i kao neko izverziran da čita razne tipove književnosti, možda se ja lakše snalazim sa tim tipom kao neodređenog narativnog korišćenja znakova, jer kao ja i volim, ne znam, roman toka svesti šta već, i meni su zanimljivi ti postupci. Ali nisam sigurna kako u recepciji, da li ljudi se zaista bukvalno tako kače sad za svaki emotikon, pa ja to ne rade, mislim, to nije... Možda Živko govori o njegovoj subverziji, današnje medijske, današnje komunikacije i... Ja nemam... društvenih mreža. Ti nemaš nijednu društvenu mrežu, imaš samo Twitter, je li tako, Beš? Samo TikTok. Samo TikTok. Samo izbrisani TikTok. Da. Ali pre nego što, možeš da kažeš i o ilustracijama nešto, ali sam ja pre toga htio da kažem da je to ono što me najviše plašilo od teksta, upravo ti emotikoni, ne ilustracije, jer su mi ilustracije doprinele prosto iskustvu čitanja i razmišljanja o napisanom, zato što imamo i one zubiće koji nekako progrizu taj tekst, a opet te upućuju i na to zlokobno čitanje snova i jedan od češćih motiva u tim sanovnicima, naročito onim narodskim sanovnicima, kao kad sanjaš zub. Pa jedan od tih tipskih, mislim, kao tumačenja snova koji, evo, opet će biti ono što se Maši podrazumeva, ali, znači, jedan od tipskih kao obrazaca u snu, što većina ljudi zna i sanovnika i uopšte, kao kad sanjaš da ti ispadaju zub, da, i to je da, nemoć. Pa zato i... Da, to većina ljudi zna.
Ali ovaj, više sam htio da kažem kako emotikoni koji postoje u tekstu, sam pomislio da mogu budu problematični nekome, da ga odvuku od snažnog teksta i od teksta koji je eksperiment po sebi i bez svih tih propratnih elemenata, i nadam se da ovaj neće naići na otpor kod čitaoca, ali sad bi mogao da vam kažem samo nešto i za ilustracije koje postoje i zašto su bile važne, naročito za taj drugi ciklus. Pa one ilustracije koje su dobre, njih je radila Sanja, a ove koje su gledaju detinije sam radio ja u programu Draw Online, i dosta ima jedno mesto, Margaret Jursener, koje sam možda upravo izmislio, a možda ima nešto slično, gde ona ide sa svojim ocem i vidi valjda crvenu boju. I onda ona kaže, to je bila crvena boja, ali ne samo crvena boja, nego nešto mnogo više. I ne može tačno da nam kaže, a to je bilo u snu. Ja sam video te zube u sto, znači koliko sam imao tih snova o zubima, u svim najrazličitijim mogućim, ceo svet u perspektivi, kako da uzmeš jedan Oreo keks. I ti ako ga gledaš kao Oreo, vidiš ga kao Oreo, ali ako ga prineseš baš blizu, vidjet ćeš u njemu astečke lavirinte, vrtlogi. To je, i svaka stvar zavisi koga ugla je posmatraš, u kom kontekstu dobit ćeš više. I snovi nekad nose nešto što ne može da preneseš rečima i što je izrazito magično, vizuelno, i što sam ja pokušavao da napravim neke konture, da ti sam domaštaš nešto na osnovu crteža neke ruke ili na osnovu crteža nekog meseca koji se raspada ili na osnovu nečeg takvog. A onda sam želao da stvar ne bude dosadna, i to molim vas recite ako je knjiga dosadna. Želao sam da ne bude, da ne budu samo moji crteži i samo taj pečat, i pokušao sam da oživim slikarkinim, znači pošto je ona slikarka, da Sanja da svoj senzibilitet, svoju emociju, i da ona oživi to na drugačiji način, a onda sam ja te njene crteže razbio i onako bio malo ne drug, zato što sam ih kolažirao i njih, da bi oni bili isto fragmentarni i više u stilu nekog sna i nekog iskustva raspadanja koje sam želeo da održava i jedno i drugo. Kako si se, kako si doživela crteže, koliko je bilo to teško grafički predstaviti, oblikovati, pretvoriti posle u prelom, u knjigu? A, veliki pozdrav za Anđelka. A ne, nećeš ti dati taj pozdrav. Dobro, izvinjam se. Pozdrav za Anđelka, koji je, za Ivana Anđelkovića, koji je učinio da ova knjiga zapravo postoji, jer je ona bila pakao za prelom, zato što je svi elementi grafičkog oblikovanja koje je Živko zapravo uradio, s tekstom su morali da se očuvaju. A mislim, ljudi u principu ne znaju kako se proizvodi knjiga, pa ne znaju da to kako je tekst otkucan vama nema veze u prelomu, vi ga prebacite u font koji hoćete. Ovdje smo mi čuvali sve njegove fontove, sve njegove crteže, sve konkretne emotikone smo morali da nalazimo u tim programu. To je bio pakao, to su radili ovaj Nađa i Anđelko, to nije bio moj deo posla. Da, pozdrav i Nađi, radili su čak i za na Badnji dani. Tako. Da, mora da se naglasi. A što se tiče mog dela posla, znači samog uređivanja teksta, ja sam za emotikone bila, to sam rekla, a crteže neke nisam htela, neke sam htela u toj boji. Mislim, ja sam sve vreme nisam želela da se ta priča o slikarki da se naivno konkretizuje. To je bio moj problem. Što sam ja nekad imala osjećaj kao, bukvalno je sad tu slika tog portreta koju ona pravi i to je meni sad kao možda detinjasto. Onda sam u nekom trenutku shvatila da je imala osjećaj, imala sam razne faze u tom radu. Nekad bih htjela da izbacim nešto, pa bi se predomisla, pa bi mu rekla, ne, ajde ipak zadrži to. Znam konkretno, na primjer, za pesmu Vikindica u Grodskoj, da sam na kraju rekla, svidjela mi se. Shvatila sam da je kao dobra i da je značajna. Tako da, prosto, ni taj urednički rad nije jednostavan. Ja jesam izbacila iz drugog dela, ne znam koliko strana i kao... No, baš htjela bi da kažem, kao to je to interesantno. Ne znam koliko ljudi imaju to iskustvo u radu, jednostavno, kao sa urednikom. Ali nije lako, zato što vi ako osjećate da je neko nešto stvarno zanimljivo pisao i da je bitno da se održi ta organska dinamika njegovog teksta. Sve što vi radite i što intervenišete njemu, to menja. I ja nisam to htjela, znači ja nisam u većini slučajeva htjela sad to da sakatim. I često, na primjer, evo konkretno, to je neki možda detalj koji malo sam odlutala, ali zanimljiv je. On je imao to da često koristi što. Imate onaj izbor što ili koji. Na primjer, reke što se ulivaju u mora ili reke koje se ulivaju u mora. Jedan tip tog odnosnog, kako se to već zove, je izaziva jedan efekat, a drugi drugi. Ja sam na mnogo mesta što pretvorila u koji.
ali ne mogu svaki put zato što dodaje tu neku logičku element koji, ako imate, to je previše logički, odnosno ovo je previše kao poetski. I onda svaki put lavirati između ta dva i onda, na primjer, znam da mi on rekao kao ja nisam ni primijetio koliko ih imam. Kao, baš je super što si mi rekla jer sam time primijetio tu dimenziju mog teksta, da je meni to u navici da to tako kažem, a da to stvara neki efekt. Ali to je navika koja je vezana za profesiju i da to pretraživanje koji, da ga ne bude previše u ovim, da, previše odnosnih rečenica i onda ti kada, postane manir da se oslobađaš toga koji, verovatno. Kada, kada trebite jedan kukolj, onda će drugi kukolj da vas pojede, tako da eto. Da, tako da, na primjer, taj tip stilskih odluka je bio, a što se, eto, da se vratim na crteže, što se crteža tiče, htjela sam da izbjegnem neke konkretizacije koje su meni bile naivne, koje su mi bile na silu, zato što je on imao u okviru narativa tu potrebu da se izrazi priča o slikarki. I sada priča o slikarki, ja sam je na kraju ostavila kao taj pokušaj priča o slikarki, kao jednu od tih nekih užasnih snovitih epizoda. Ali nisam dala, nisam, to jest zamolila sam ga da ona, ta priča nema potpunu autonomiju kao prvi deo. A to su stvarno neke veće intervencije uredničke na tekstu i kao ja dosta sam razmišljala o svakoj od njih. I da, ja mislim da je to, to jeste, ja sam u nekom trenutku rada osetio da treba u tom smeru da se ide, znači ništa nije bilo tu na silu izbacivanje i samo eto još jedno bih zahvalio Sanji koja je bila, koja je i čitala tekst i rukopis i radila je sa mnom najstrpljivije moguće i bila je baš i sestra i brat na tom putu od početka do kraja, tako da ona je prva ušla, eto toliko. Dobro, pošto smo sad već prešli u želje i pozdrave, vjerojatno da i treba privedemo ovo kraju, da pozovemo ljude da nabave knjigu, da pročitaju, da kažem nabave kako god. Znači, zovite Živka da vam pokloni, nemojte to uzmite. Da radite. Inače, uzmite. To je baš ružno. To sam shvatila da ljudi stalno rade s domaćim autorima. Znači, kupite tu knjigu, naći, što ste bez veze. Bolje samo to kažem ja, ti si izdavar, zvuči kao da pozoveš ljude da kao... Ma šta, koji ja imam profit? Šta? Znate koliko ja zaradim na te knjige? Znate koliki procent dajem Živku, još manji? Mi smo zaradili nešto. To je to. Dobro, sve nešto osim... duhovno. Nešto. Koncentričite se. Okay. Za kraj, pošto smo naglasili već eksperimentalni status ovog romana i da je on pobedio, što se nas tiče, na svim moralni fondovima. Moralni pobednik, srpski Joyce. A nemojte, bolečki, bolečki. Znači, ja kao lik koji je na bolečkom vašaru izgubio 5-0 i sad, znaš. Nisi uspio da uhvatiš onu igračkicu u onom automatu. Da. A sve pare od roditelja sam potrošio i onda sam tražio još para. I te sam potrošio i pada noć i roditeljima nije žao para, nego je žao i mene i žao je što ništa nisam uspio. Da, eto, to je to. Eto, uspio sam da izvučem nešto što nije sa fizičkog. Da. Neko poređenje, da. U redu. Oni mogu ovako da nastave, a ja ću ovo ipak da privedem kraju sa pitanjem Živku prvo. Šta su ti značili oni pokloni na promociji? Pošto je Živko... Da, možda znači kako meni poklon. Sad to bilo, kao ja tu organizujem sve, tu je Živko spokojno. Opet se ti javljaš, postoji okay, sam pitanje Živko. Neverovatno si. I sedi lepo, Mašo, gledaj lepo. Da, pa, ja sam uvijek maštao o tome kako bi bila moja promocija, da će da nesim ljudima poklone i eto, bilo je i Schrödingera, bilo je i malih, i to male poklone, i da će biti Schrödingera, da će biti malih hero kremića, da će biti malog pudinga, kupovao sam i četke za farbu, za kosu i kondome i sve, i taj... svi su imali Schrödingera. I taj smešak, znaš, kad dolaze ljudi, pokažu ti to. I onda vidiš kao tu je knjiga, tu je sve ono, ali ti si nešto malo uradio kao na nekoj detinjoj zabavi, žurki, nekom rođendanu, neko dete videlo nešto i ta radost. To kad sam vidio u očima, znaš, taj specijalni mali svetlak zbog tog malog poklončića, to tad sam bio beskren, tad sam baš bio, eto. Uvek dete. Uvek dete. Uvek dete. Dobro, podelit ćete sa nama utiske o pročitanom i izgovorenom ovde u komentarima, like, share, subscribe, podržite nas jednokratnim, dvokratnim, trokratnim, kakvi god donacijama, imate sve dole u opisu. Mašu ćemo obučiti kako da koristi mikrofon, nadam se, sledeći put, pa ćemo je pozvati ponovo. Ignoriš i ti što je ponižao. Za kraj samo Živko pitanje,
Naravno, sve ovo što smo preskočili, da preskočili smo svesno neke stvari, mislim, glupo sad vam čitam svoj pogovor, kako nisam toliko nenormalan. Samo vide... naglasio jedno 5-6 puta da vam pisao pogovor. Apsolutno, znači, apsolutno. Znači, obratite pažnju, taj pogovor, ne da te ga preskočili. I to nije diktirani kao ovaj, od Albaharija. Ne diktirani pogovor. Ne, radi se o tome što ovaj, tu ima nekih... Recite, recite kako u maski stoje ove sluške. Ja profi, i kako... da li ovo, vraćam se, nećete ovaj, uspjeti da povijete moderatora, nego mene zanima kako se osjećaš ovaj, povodom toga što ti zapravo sad imaš promociju na sobstvenom kanalu. Misliš li da je to okej okay? I da li je ispunilo neka tvoje očekivanje ovaj razgovor? Ja sam srećan što ste vi tu i što sam ja tu i što smo došli do ovog momenta da pričamo o ovome sa ljudima i jebe mi se za ta neke to ti kažem, stvari. Znači poenta je da li je ovo da, burazarsko-kumovska kritika ili smo Ade, mi smo toliko ulepljeni u tom želeu za Jafu, svo troje, tako da ili ćete nas prihvatiti i staviti iskreno, na čokoladnu... Iskreno, mene uvijek možete da pitate šta mislim o toj knjizi. Ja ću vam reći nešto što uopšte nisam rekla u ovom snimku. Ili ovaj, znači, ili nam stavite čokoladnu glazuru ili onaj dole suvi deo sa keksom. Tako da, eto, da berite. Samo je sad ispričao putem te metafore s keksom. Naravno, poetizacije su tu uvijek prisutne, nema ih previše u njegovom tekstu, ovde završavamo. Nasmij se, Maša. Ćao, ljudi. Maska na neki način probao sa svojom slavom, ali u suštini, mislim, vraća nas na osnovni problem ovoga, to je što je Živko postao autor, mislim, što kao već dugo... Baš je problematično. To je tačno onaj trenutak kada neko prestane ti bude drug. Ne, kada neko prestane ti autor. Bude simpatičan. Sada ti je drug, ali nekako veće ti nije drago kad ga čuješ. Nekako ti je dosta... A ne znam na koji način, misliš, očekuješ sad od njega da deli onako one društveno angažovane statuse, da se pa izražava jest, po svakom pitanju. Pa jesu, sad ima mišljenje o svemu, da nekako uopšte, znaš, u toku je. Stalno je u toku i o svemu, i, da, mislim, drugačije, znaš, malo... Misliš ljudi da posao... polete, ljudi. Misliš... Polete, htjeli, ne htjeli, oni polete i... A, Sveti Gordije Živković, misliš da je sad već u tom manjeru? Budući da je maska pahomija. A ko sam ja, Beša? Šta si rekao? Ajde, reci sada ti ne načine. Ti si Sveti Franje. Ja nisam dobila ženskog sveca. Svatate? Svatate.